I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u Vlogmas broj 6. Danas ljudi i od sada pa nadalje će da bude mnogo bolji kvalitet. I još pored svega toga došao nam je jedan jedini Džabula. Javi se Džabula za vlog. Pozdrav ljudi. Znači sad ja i Džabula vraćao od danas pa nadalje ima da snimamo zajedno i da pravimo bukvalno najjači kontent. Znači ima da gledate svašta. Idemo sad malo do grada, da pojedemo, popijemo nešto, snimat ćemo vlog u kafiću, ješćemo nešto, pa vidjet ćemo što ćemo kasnije kafiću. Da, znači idemo sad da pijemo neko piće, pa nešto jedemo i tako. Evo sad su trenutno, ako se vidi, sad će da se vidi, da pojača svetlost. Samo trenutak. Evo sad su 2 sata i 27 minuta, da se ne vidi baš. Trenutno koristimo Canon 740KS. Da, uzeli smo kameru sad koji? Canon? 740KS, što je ok. Ima 40x zoom, znači. Da, ja mislim da je kvalitet. I 100 puta zoom, onaj hibrid. A što se tiče slikanja, sve ono puta 40, sve isto kao na normalno ovako kad se vidimo. Tako da nadam se da će i objektiv može se i ultra da bude i ono sad trenutno širok. Da, sad smo stavili trenutno wide da vidimo kako će biti. Tako da, stvarno dobra kamera. Jer ja mislim da je bolje wide nego... Stvarno je dobar kvalitet. Vidi se i boja, tako, sve se vidi baš top. I što je ekstra, možda gledamo kameru, idemo dizati. Ja. Što snimamo, tako da ekstra. Tako da, što se tiče ovom kamerom, dobar kupovina. Tako da, vidit ćemo, pa javit ćemo za mjesec dana utiske, sve što treba, tako da... Tako da ljudi, bacite obavezno pre samog početka vloga like, subscribe i share, tako. Znači, nemojte da vas sanjam, znači idemo do 40.000 suba brzo, znači moramo do nove godine da preteknemo tih 40.000. Napravit ćemo nešto znači nije pre nove godine, znači moramo... 40k napravit ćemo... Neki special. Da, napravit ćemo nešto onako, vjerojatno neki stream, nešto... Da, uskoro da vidimo u saradnji sa još par tiktokera da snimimo isto neke vlogove i tako, znači idemo, evo vam malo put da vam snimim, lagano, znači, da se vidi nekako. Da. Tako da, koliko ja vidim i dobro hvata i zoom i sve i bilo kako da okreneš kameru ona u sekundi može čak i brže uhvati zoom što nama potrebno, na telefonu nisi mogu imati jer nije toliko dobra stabilizacija i sve to. Zato smo morali uzmati kamere, bez kamere ne možemo ništa, izvinjavamo se. Mislim, možemo mi ljudi bez kamere, ali znate, kvalitet ćemo da bude sranjen. Da, tako da ovo može 4K čak i... 4K, bato moji, ali nećemo 4K, stavit ćemo 1080. Da, za početak. 60 PS i to malo. Ima mnogo da se redikove i jednostavno. Tako da, ništa, vidimo se za nekih par minuta. Da, vidimo se za par minuta, budite tu. I eto smo ljudi. Ljudi, vi ne znate, nemate pojma koliko ovdje hladno. Ljudi, ja sam u buksici, jakni, kapuljačim, ja dalje drhtu. Ljudi, moramo u kafi, nešto popijem kafu, ja sam gotov, ljudi. Znači, nema me. Kaže, nema me. Tako da ljudi, sad ćemo snimamo isto kao i svaki dan najjače. Ne, sad će bude malo drugačije, bolji kvalitete, razumete i sve što pomalo. Sve što, pazi mene, what the fuck ljudi. Bolje nema veze, vrati. I tako da ima da bude veoma jako, razumete. Sad idemo malo u kafić. Ali pre toga ćemo otići da naš uzeti nešto, pa sad ćemo završiti vlog pa ćemo nastaviti. Tako. Tako da vidimo se uskoro, braćo. A? Ma quel porco.
Za humanitarni live, Andiamo sul mestiere e... idemo sve To je to, brate.